Najvažnije teme iz današnje štampe komentariše novinar Deutsche Welle, Nemanja Rujević je gost novog dana. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. I sad kako se vidi kampanja ova naša iz Nemačke, kako odavde malo pre se pojavio tekst na Deutsche Welle vaš kad ste došli ovde i šta ste primijetili? Ti meni persiraš, izvini. Moram. Takva nam je direktiva. Da, ovaj tekst se tiče toga koliko ove dve naše stalne teme, Evropska unija i Kosovo, igraju ulogu u kampanji. Ispostavlja se Evropska unija praktično nikako, u smislu da neko promoviše svetlu našu budućnost u Evropskoj uniji, što je često bio slučaj u prethodnih baš dosta godina. Čak i Srbija protiv nasilja? Ne. Oni su načelno proevropski, međutim, čini mi se da su priče o tome kako ćemo mi, eto, samo ako još nešto uradimo što je do nas, da uđemo u Evropsku uniju i da nas onda tamo čekaju med i mleko, da su te priče potpuno potrošene, što je velikim delom i krivica Evropske unije, a faktički se proces pristupanja praktično ne dešava ni sa srpske, ni sa evropske strane. I ostaje, mislim, to ima veze i sa drugim temama koje su aktuelne, pogotovo sa Kosovom, ostaje neka tanana nada da bi Evropska unija mogla da donese odluku da se geopolitički proširi. Dakle, ne zato što je neko ovde izvršio one famozne reforme, nego zato što njima treba da prosto zaštite taj, kako oni vole, kažu, meki trbuh kroz koji curi, ne znam sad, ruski, kineski, arapski utice, koji već. Da, da, i ovde nije malo onih koji kažu, e pa dobro sad, ako Evropskoj uniji je potrebno da se proširi, onda mi možemo da postavljamo sada uslove. I evo, stiže Evropski savet koji traži da se Ohridski i ovaj drugi briselski sporazum stave u pregovaračko poglavlje 35. I kako ste razumeli, pa i predsjednika koji kaže, pa ne, neće oni to uraditi jer samim tim će onda značiti da ne žele Srbiju u Uniji. Prvo sad Evropski savet traži da komisija napravi predlog kako da se to implementira. Znači, oni možda neće da bude ceo Ohridski sporazum, kao što i predsjednik, kako da kažem, rekao je nadam se da neće ili verujem da neće. I sad, naravno, postoji međukorak, treba sve države članice da se sa time na neki način slože. Postoje one koje će verovatno držati, ajde kažemo, srpsku stranu, poput Mađarske. Evo da, o tome pišu novine danas, da se računa na Orban. Da, i pa ima logike. E sad, ja se dobro sećam da je predsednik bio i u Ohridu i u Briselu kad su oni dogovarali tu implementaciju. Sećate se to, u Briselu mi smo očekivali, bog zna šta, neki precizan plan koraka, detaljan i tako dalje. Dobili smo nešto bez veze. Borelj je to tad predstavljao kao veliki uspeh, ali jeste jedna tačka bila da Beograd i Priština priznaju ili prepoznaju da ukoliko ovo ne sprovode, to će se negativno odraziti na njihov proces pristupanja Evropskoj uniji. Kako sam razumeo, Vučić je to kao tamo prihvatio, čak je bio i pohvaljen da je on konstruktivniji u odnosu na Kurtija, ali onda naravno on odmah krenuo sa onim, ali ja nisam potpisao i tako dalje. Na neki način on jeste u pravu da ukoliko se to, kako mnogi kažu, faktičko priznanje Kosova stavlja Srbiji kao zvanično, kao uslov za pristupanje EU, da je onda to praktično nemogući uslov. Ali da li bi bilo u redu da se to saopšti narodu? Da izađe i da se kaže ovo hoćemo, ovo nećemo, ili je korisnije politički to umotati tako, to neće nas Evropa? Šta vi znate iz Nemačke oko našeg stava prema briselskom i ohridskom sporazumu? Meni se čini da to neće nas Evropa je grubo, ali na neki način tačno. Kao što sam rekao, ona može da donese geopolitičku odluku da se proširi. I postoji taj neoborivi primjer Makedonije, koja je sve živo prihvatila, čak i stvari koje su veoma ponižavajuće, poput promjena imena zemlje, i nije dalje od Srbije, nije pred vratima Evropske unije, nije ušla u Evropsku uniju. Prema tome, ili će doći do te geopolitičke odluke, kada Evropska unija nađe model da se uopšte proširi, to sad neki njihovi interni problemi, to što Nemačka i Francuska ne žele da ih tamo neka Srbija, pa ni neka Mađarska, da im blokiraju odluke stalno zbog sobstvenih interesa, ako oni promene model funkcionisanja Evropske unije, što ja ne vidim da će da se desi uskoro, onda možda mogu da se prošire. Ovako je to jedna sve praznija i praznija priča, zato i kažem da je nema u kampanji, za razliku od Kosova, na kojem svi pokušavaju da
da poentiraju, jer mirišu da Vučić tu nema dobre karte. Izbilja ih nema. To kažu istraživanja javnog mnjenja. Veoma mali broj ljudi veruje da je pozicija Srbije i Srba na Kosovu jača pod ovom vlašću nego što je bila do 2012. Je li to odvelo Čedu Jovanovića na Kosovo? Ne znam šta je njega gde odvelo, niti me mnogo zanima. Dobro. E sad, ali kad bismo gledali kampanju mimo tema, koje su to neke tri ključne tačke koje vidite i kod opozicije i kod vlasti? Šta vam je najupečatljivije? Od tema ili od... Od događaja, tema... Pa, sa opozicijone strane je, što ne znam koliko je pohvalno, najupečatljiviji ovaj proglas, govorim o ovoj građanskoj opoziciji, pošto... A što ne znate, da li je pohvalno? Da li je pohvalno za opoziciju? Pa da, to bi... Da je najupečatljivije to da je neka druga grupa ljudi praktično izazvala, što bi rekli mladi, najveći baz i u medijima i tako da. Naravno, to ima mnogo veze i do medija. To su, ajde da kažem, atraktivni ljudi u smislu da su poznati, da su intelektualci, da su omiljeni glumci i tako dalje. Da li je za tu listu Srbija protiv nasilja baš pohvalno što su oni prisutniji nego što deluje da je kampanja te liste? To sad ne znam. To je jedna stvar. Druga stvar je ovo, naravno, što desnica potpuno insistira na temi Kosova. I kako kaže jedan moj sagovornik u ovom današnjem tekstu, ako je desnica uspela, a jeste prošle godine, da poentira na temi rata u Ukrajini, gde Srbija stvarno nikakve veze sa tim ratom nema, onda će sigurno uspeti nešto da učari i na ovoj temi, gde oni vrlo plakativno otprilike kažu: Vučiću, ti si izdajnik. Što, naravno, nije fair optužba i nije tačno na kraju krajeva. To su mi glavni utisci kampanje i onda, naravno, ova potpuna prljavština, odlazak u ovo, ne znam ni kako da kažem, dakle, to su neke stvari koje ne bi trebalo da se dese čak ni u zemlji poput Srbije, ali mislim da više nema nikakvih brana. Virenje ispod kreveta i snimci, to mislite? Snimak bi se pojavio, recimo, Britanija je kolevka tabloidne štampe. Oni tamo to neobično mnogo vole, to, ne znam, premijer ima švalerku i šta ja znam. Dakle, to se dešava i drugde. Ali da predsednik mafijaški preti unapred, ja znam, a ti znaš da ja znam, e, to je nešto što, kako da kažem, u normalnijoj zemlji zbog toga vlast pada. A kolika je šteta ovde napravljena i po koga veća? Kako vam izgleda? Dakle, govorili ste to, da javne stvari su važne u politici, ali ne privatne. Ovde imamo nešto privatno što je se ispostavilo kao javno. I sad, kome je onda veća šteta napravljena? Opoziciji? Dobro, Miketić se povukao iz kampanje. Ili će predsjednik snositi neku odgovornost, bar zbog toga, zbog načina na koji je ušao tu? Ne, ja mislim da nikom nije napravljena politička šteta iz prostog razloga što su ljudi, kako da kažem, misle već šta misle i o vlasti i o opoziciji i sad ih ovo samo učvršćuje. Verovatno se mnogo škrguće zubima kao vidi šta rade ovi iz opozicije ili vidi šta rade ovi iz vlasti. Tako da to nešto političku igru ne menja. Da budemo objektivni, Miketić je ime kojeg se verovatno ne bismo setili ni među 50 najbitnijih opozicionara. Tako da nije sad to, ne znam, Đilas ili Jeremić ili bilo koje bitnije ime. E sad, ako će neko malo građanski da se sablažnjava, to je opet njegov problem. Sada kad smo kod proglasa, videla sam vaš intervju sa akademikom Lajcom Cvetkovićem. I tu su mi bila zanimljiva vaša pitanja, u stvari. Jer ste išli na to koji je domet proglasa. Malo pre ste rekli, nije baš, ne znam da li je pohvalno da neki drugi ljudi vode kampanju, ali kako vama izgleda, šta je domet? Cvetković tu kaže, pa dobro, ja sam zadovoljan i ako probudi samo istomišljenike, ako ne dođe do... Pa dobro, meni je ideja bila da ne bude to ono ortački razgovor, pošto vidim kad se intervjuiš u ljudi iz proglasa, to je uglavnom onako serviranje loptice. Da ste rešili iz kontre? Pa malo iz kontre, da. Ne znam kakav im je domet. Bojim se da je ovde u Srbiji iz mehura istomišljenika jako teško izaći. Sad mnogi kažu, pa dobro, ljudi imaju društvene mreže, pa šta ja znam, pa idemo među narod u to i to mesto. Ali to su potpuno dva sveta različita. Recimo, onaj svet koji je bio na mitingu Srpske napredne stranke i ovaj svet
koji recimo prati tribine proglasa i zato mislim da Cvetković vrlo realno kaže da bi bila već neka dobit ako je iz ovog kruga istomišljenika oni koji možda su mislili da ne izađu na glasanje ako se i oni pokrenu da i budu na biralištima. Bili ste pre neki dan na mitingu. Naravno. Tek će se pojaviti, da kažemo, gde? Da, u newsletteru Među vreme koji radim za Nedeljnik Vreme, sredom u podne uvek. Da, alternativna reportaža sa tog mitinga SNS, gde će biti reči o svemu, osim onome što su oni pričali na Bini, to su već svi čuli. Dobro, ali možemo da saznamo nešto kako je vama izgledalo tamo. Kažete, to su dva različita sveta od ovih koji dolazi na tribine Proglasa. Kakav je svet? Šta kažu? Zašto su došli? Čak sam videla i zašto su otišli sa mitinga. Pa svet je prilično tih, bez neke euforije, doveden tamo. Moj utisak, većina, neki jesu sasvim protiv svoje volje stavljeni na spiskove. Utisak mi je da je većina onako, pa dobro, šta će, što je sad tako, sad mi idemo tamo. Mnogi to shvate kao ekskurziju, pa gledaju da uhvate krivinu, da odu malo da vide Beograd. Tako, mislim, neprijatno mi je da pričamo o sugrađanima na neki način, ali recimo tužno. Da, to sve zajedno. Ima onih ljudi, oni su onako bili u onom prstenu između, gde su lože arene, sad ko je bio zna, ima donji prsten i gornji, lože su između, oni imaju one zastave i sad moraju da maš, očigledno instrukcija da se sve vreme maše, da se ne stane sa tim i kada vidite te izraze lica ovako, bez ikakve euforije, oni mašu i dobro, to je sve sad, kako se kaže, to je jedna inscenacija. A šta je tamo bio, kako se reagovalo na Tomislava Nikolića? Naprimjer, da list piše Toma Nikolić rotkvica na Parizeru, a opet čujemo neke analitičare koji kažu ne, to je mudar i promišljen. Potez, ostalo im i poruke koje on... Ne znam, nešto je bilo malo skandiranje Tomo, ali vrlo, vrlo bledo. Pa, Vučić je rekao između ostalog na mitingu, pa Toma nigde nije ni odlazio. Što je naravno laž. Vučić je brutalno zgazio i Tomu Nikolića. Sećate se kad je on u jednom ovako stanju... Teo da se kandiduje, isto je bio ovako pod dejstvom određenih narodnih supstanci, pa je rekao Sputniku da će da se kandiduje i za drugi mandat, onda mu je Vučić rekao pa nećeš, pa je bilo vrlo brutalno gaženje Tominih ljudi širom Srbije, njegov rođeni sin je morao da se izjasni za Vučića, dakle to je baš bio ovako severnokorejski stil. I to da je on izvučen tamo iz udobnosti svoje vile, privilegija koje i dalje uživa, para koje prima, niko ne zna zašto za neki savet za odnose sa nekim Rusijom, Kinom, niko ne zna čemu to služi i sada on izlazi tamo i mora da drži govor onako skrušeno u svom stilu, prosto kad se pojavi ne znaš da li je miting ili sahrana. I to je moguće da je neko u nekim fokus grupama video, nama treba malo više ponovo ono patrijarhalno. Nešto se ljudi kolebaju, nisu sigurni jer smo mi sad postali ovi bezvezni Evropljani. Ajde da izvučemo to. A dobro, kažete, reagovali su malo tiho, jel? Pa dobro, malo krene skandiranje Tomo, ali to nije ono naručeno skandiranje kao Aco Srbine. Kad se Vučić pojavi, onda ima, zna se koja grupa pokreće skandiranje. To je malo drugčije, tačno se vidi razlika u entuzijazmu, zna se koje vođe. Da, a da li je neobično to što Vučić koji nije kandidat na ovim izborima zapravo jedini vodi tu izbornu kampanju? Sad, pričali smo o tome tokom raznih tema, ali zašto to radi? U smislu, da li to govori da on nema baš nešto mnogo poverenja u ljude oko sebe? Pa kako zašto to radi? Pa ko bi bio budala da ide u kampanju bez svog najjačeg oružja? To nijedna stranka na svetu ne bi radila. Dakle, naravno da će on da gura tu kampanju. Ali zašto niko drugi, evo sem Tome Nikolića? Pa dobro, ja sam mislim se kampanja ne dešava samo na televiziji. Dakle, bit naprednjačke kampanje je da oni upregnu one kapilarne glasove, ono što se dešava recimo preko call centra famoznog o kojem smo sad saznali detalje. Bit kampanje je da se ljudi korbačem isteraju na izbore, da idu da glasaju, da slikaju listiće, takve stvari. To je ono što njih prebacuje preko neke željene granice i omogućava im da ostanu na vlasti. A ovo što se Vučić pojavljuje na televiziji je, kako da kažem, izraz toga da je on prosto daleko najpopularniji.
Da li postoji neko ko bi slično dobro mogao da se upakuje i proda? Možda, ali pa nije ni Vučić u interesu da pusti da se pojavi broj 2. To je cela poenta njegove politike. Ne postoji broj 2. Vi sad ne znate da daleko bilo predsjednik se nešto razboli i ne može da... Ko bi preuzeo tu? Ne znate ko je broj 2 i nećete nikad ni saznati zato što on vrlo vodi računa o tome da ne nastane neki broj 2 jer može uvek da postane opasan za broj 1. Pojavio se jedan, mislim nije se pojavio, već drugi put hoće da bude broj 2, ali mislim u institucionalnom smislu, mislim na Ivicu Dačića. On hoće da bude opet premijer. Da, pa to. I sad... Šta se tu, kako čitate to? Zato što ono što vidimo u medijima, to je kao da postoje problemi između SNS-a i SPS-a i naslovne strane tabloida, pa i juče ovo u Blacu pevanje pogrdnih pesama o Vučiću. SPS se kasnije izvinio, kaže da je on razrešen svih funkcija. Dakle, tema je šta je, šta radi Dačić, šta radi njegov SPS? Oni će naravno u svakoj kampanji da jedni druge malo ovako napadaju zbog toga što hoće da prođu što bolje. To je jasno. Mnogo su naprednjaci zamerili socijalistima prošle godine kad su forsirali to rusofiliju u kampanji i smatraju da su oni na osnovu toga postali jači nego što zaslužuju. I nije nikakva tajna da ljudi iz SPS-a, što se kaže po dubini partije, dakle na lokalu, naprednjake ne mogu da vide očima. Dakle, prosto ne mogu da ih vide očima. To je jedan drugi, kako da kažem, drugi stil vođenja politike jeste to partijsko zapošljavanje i tamo i ovamo, ali socijalisti su onako više ljudi starog kova. Dakle, bar oni što su ostali u partiji. Naprednjaci su više gladni da sve zgrabe. I onda oni imaju razna trvenja. S druge strane, Dačić, pa on je umetnik političkog preživljavanja. On neće da se distancira od SNS-a sve dok mu je to garant za neku vrstu ostanka na vlasti, ali... Ako rezultati budu takvi, Dačić može da bude ono što Amerikanci kažu kingmaker, da može da prelomi na ovu ili onu stranu, e, onda ćemo da vidimo. Mislim da će onda biti jako zanimljivo ovde. E, dobro. I kakve su vaše, dobro, niste prognozer politički, ali kako vam izgleda sljedeći put kad dođete u Srbiju iz Nemačke, hoće li ovo biti jedna drugačija zemlja? Hoće li u krajnjem slučaju Beograd biti drugačiji grad u drugim... sa drugim gradonačelnikom. Kakvu mogućnost promene vidite? Pa, opozicija u Beogradu, ako ne pobedi, bi trebalo da izvrši kolektivni harakiri. Naravno, postoji mogućnost da neko pretrči. I to, ja bih rekao da je ta mogućnost velika. Posebno mislim na deo ovih desničarskih lista, da se tu razni nude. Da li će pretrčavati pojedinačno ili kolektivno, da li će za tim uopšte biti potrebe, vidjet ćemo. Ali mislim da su šanse opozicije u Beogradu velike i da ona ne bi smela da ih propusti. A ako ih propusti, da onda stvarno svi ti ljudi koji su vodeća lica opozicije treba se sklone. Jer oni nam sugerišu već 10 godina da je čak i pod ovim uslovima, koji su užasni, koji su katastrofalni, gde nije lako biti opozicionar, da oni ipak mogu, umeju, hoće, da imaju energije, da pričaju s narodom itd. Ako ponovo ne uspe, onda treba svi da se sklone. A da Beograd kao grad izgleda drugčije, za to će, Boga mi, trebati vremena jer izgleda užasno. Stvar, da. Najlepše hvala na ovom gostovanju. Nemanja Rujević govorio je za Novi dan. A ako želite da naučite kako da zarađujete novac, da se brzo obogatite, da ubrzate put do finansijskog uspeha, kažu da je Vivian Tu, genijalka koja ima 29 godina, ona je već bivša brokerka i kažu da je ona sjajan savjetnik za ove stvari, a o tome piše i Forbes Srbija. Njen cilj je da, kako kaže, da pretvori finansije u zabavu. Ova bivša brokerka u JP Morganu stekla je milione pratilaca koji se obraćaju za pametne i jednostavne finansijske savjete. Tako se rangira kao 46. na Forbesovoj listi top kreatora za 2023. kao samo neki od kratkih savjeta glase: otvorite štednji račun sa visokim prinosom, kaže, tražite povišicu, nađite dodatni posao i tako dalje. Ostale savjete i kako je stekla Vivian tu taj status, nađite na portalu Forbes Srbija taj i druge zanimljive tekstove. Ostanite uz Novi dan, vraćamo se brzo.